Gde ste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL. Danas ćemo ljudi moji igrati jednu novu igricu koja se zove Too Angry to Space. Ova igrica je izašla juče i htio sam zajedno sa vama ljudi moji danas da vidimo o čemu se radi, da li je zanimljiva ili ne što se tiče same igrice i radnje. Nije neka grafika, ali radnja je mnogo dobra, mnogo je zanimljiva. Mnogo mi igrica podsjeća na kontru, veliki deo gledalaca mojih nije bio ni rođen kad je bila kontra, to sam ja igrao kao mali. O čemu se radi ljudi moji u ovoj igrici? Znači igrica je u 2D, gledamo sa strane, idemo na desnu stranu i pucamo, rušimo sve što je ispred nas. Moramo nalaziti neke kartice da bi otvarali vrata, to je onako dosta zanimljivo. Tako da ljudi moji, da ne dužimo priču, da krenemo na igricu i da vidimo šta mi to lepo možemo raditi u njoj. Pa ajmo da krenemo, kao što vidite gore imamo 100 sekundi da pređemo ovaj level, ok, ja mislim da će biti sasvim dovoljno da popričamo o ovom liku i da pređemo ovaj prvi level, pošto je mnogo kratak. Ovaj dečko, brate, šta radi on? Jel ovo pljuje, brate, ili lete sline? Jesi bolestan ti, čoveče? Idemo ljudi napred, znači ovo je sam početak igrice, hvatamo neku karticu, ok, imamo još 80 sekundi da pređemo ovaj level, ok, ovo čudovište ne smemo pipati. Ovo ima puno nekih šiljaka. Ok, skršili smo prvu stvar ovdje i to će nam doneti neki XP koji kasnije možemo koristiti u frkama. Ok, prešli smo prvi level. Ok, ovo je bilo sasvim lako. Idemo na drugi. Drugi će biti dosta teži. Idemo ljudi moji da upucamo ove robote. Inače ovaj lik priča neke ludačke reči kao ono: šta ćete ovdje, pobit ću vas sve, majmuni, kučke i tako dalje. Tako da, neće nam smetati to, dolazi onako do izražaja njegov glas, dosta zanimljivo deluje. Idemo samo da vidim, brate, da li sam trebao da skočim dole ili da idem desno. Izgleda ćemo morati da idemo dole, samo ovdje moramo pokupiti neke stvari. I vidite ljudi moji, ovo se dopunilo sad do kraja i sad možemo koristiti to. Znači kad budemo u nekom velikom problemu, u stvari možemo sad to da iskoristimo, čisto da vidite kako to izgleda. U stvari, ajde, u sljedećem levelu ćemo to da iskoristimo. Ok, šta se događa ovdje? Moramo na drugu stranu da idemo, zato što nam treba kartica. Ok, dođi vamo. Ok, ja mislim da je to ta kartica sa kojom možemo proći vamo. Samo da vidimo ljudi moji, malo ovdje nekih zezancija. Ok, pomoć mi ne treba zato što mi je energija puna. Idemo dalje, čekaj, da li da iskoristimo sad ovo? Evo pogledajte ljudi moji šta se sad događa. Znači dobijamo neverovatnu moć i možemo da pucamo 3 metka. Znači totalno ludilo, kao dieb.io. Dosta delo onako zanimljivo. I bukvalno kad imate ovo ludilo, ne mogu vam, ali bukvalno ništa, evo. Ne, čekaj, nestalo mi metkova. Jao, gledaj ovo brate, ne mogu kad sučem brate da pucam, koliko je ovo glupo. Ok, uzeli smo ponovo pušku, 25 metaka, mislim da će biti sasvim dovoljno, čekaj da uzmemo, da se malo oporavimo, ovdje da pokupimo ove kartice ljudi moji. Ok, izvini brate, morao sam da te uništim, šta da radim. Imamo još 180 sekundi da završimo ovaj level, ali ljudi moji, pre nego što uđemo na ta vrata, moramo otići vamo levo, samo da vidimo brate, gdje je ta kartica. Ok, ovo će biti izveznuto. Samo da vidim. Ok, begaj tamo. Kartica izgleda da je skroz vamo levo, čekaj.
Okej, i kako ćemo sad dole? E, sad ćemo da upalimo ovo. Bam, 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 bam! Šta je bilo, vrate? Ajde, ajde, još napred, da iskoristimo ovo totalno. To je to. Evo je kartica. I ljudi moji, i ovaj level smo prešli. Inače, što se tiče same radnje, igrica mi je malo pre dosta delovala onako zanimljivije, ali sad ono kad gledam, brate, bukvalno radim istu stvar i to je to. Prešli smo, ljudi moji, drugi level, ajde da pokušamo danas da pređemo bar 4 levela. Što se tiče ove igrice, možda je budem dalje snimao, možda i ne. Čisto sam onako hteo danas da snimim jedan klip, čisto da vidimo kako izgleda, šta se radi i kakva nas ludnica čeka. Okej, samo da vidimo. E, ljudi moji, u ovom levelu sad imamo robote. Pogledajte ove robote, oni mogu da pucaju, ali su mnogo glupi. Ja mogu da čučnem, brate, kad on puca i vrlo lako mogu da ga zeznem. Tako da, ništa onako nije posebno jak. Okej, vamo možemo da prođemo. Idemo sad gore. Samo da imamo neke metkiće. Ne! Pa šta sam uradio, brate? Pa da li sam realan, čoveče? Pa ja sam skočio pravo na ovaj tank top, šta je već, brate? Pa da li sam... Da li sam lud, brate? Ja, čekaj, bre. Pa moramo malo smirenije. Mnogo sam se opustio i mislio sam onako da vrlo lako mogu da ga ubijem, da skočim na njega bukvalno i da ga pocepam sa metkovima, ali to se nije desilo. Idemo ove robote koji su malo teži za ubiti, ali sad trenutno imamo kalaš, ljudi moji, tako da nećemo imati sa tim problema. Ok, idemo, stani, kako gore se popavimo? Ok, moramo vamo. Mora malo se razmišlja. A to mi ne ide u prilog. Jao, brate, šta sam uradio, gdje padoh? Ajmo ponovo. Okej, idemo gore. Jel me čeka neko ovdje? Uzeli smo karticu, ljudi moji, imamo još. Nisam uzeo karticu. Pa gdje je kartica, brate? Čekaj, brate, ja ću zakasnim. Okej, imamo još 250 sekundi, ja mislim da nećemo. Čekaj, brate, gdje je kartica? Po prvi put nisam lako našao karticu. Nemam pojma, brate, stani, da nije vamo negdje. Gore nije. Jao, brate, da viš kad je levo vamo, brate. Ja mislim da je ovdje. Čekaj, čekaj, jesam se peo ja gore uopšte? Ja mislim da nisam bio u ovom delu ovdje. Ako sam bio, brate, onda nisam pokupio karticu. Okej, ovdje je kartica, brate. Okej, ja se nadam da ću stići, ljudi moji. Idemo napred, gdje je kartica? Evo je. Okej, ljudi moji, konačno možemo da otključamo ta vrata, ali što pre onako stignemo vamo, dobit ćemo veći deo poena, dobit ćemo možda neki život i tako dalje. Tako da, sad ćemo da požurimo skroz na kontra stranu. Inače, brate, ovo me podsjeća na neka stara, stara vremena, brate, kad sam igrao na Segi, to je bilo onako neverovatno. Čekaj, ja mislim da gore treba se popenjem. Sad sam se malo zbunio, ljudi moji, mapa uopšte nije mala. I morate onako da zapamtite kuda ste išli, šta ste radili. Ja mislim da vamo treba da se prođe i da završimo konačno ovaj level. Okej, šta se događa? Nismo još završili. Moramo mi još da idemo. Okej, uključili smo taster. Nemam pojma šta sam uradio sa tim, ali ćemo da vidimo. Verovatno nešto pametno. Ovdje ima, brate, jedan robot. Čekaj da ga pocepam. Šta pucaš ti na mene? Pa znaš i ti da ja mogu da čučem, a ti ne. I čekaj, brate, imamo još 8 metaka. Moramo da ih iskoristimo baš pametno. Stani, sad imamo samo pištolj. A što se... Ne! Dođi vamo, brate. Moramo, brate, sa ovom puškom da idemo. Jer je pištolj preslab, ljudi moji. Za ove ludake. Čekaj, brate, ovdje mogu da se oporavim. To će mi trebati jako. Idemo, kalaš. Ok, super. Ovo da upalimo na zeleno. Jel to to? Level 3 je, ljudi moji, konačno gotov. Idemo dalje, idemo na level 4. Ajmo da pokušamo da pređemo i ovaj level. I to će biti to za današnji dan. Igrica je onako cool. Do sad nisam snimao ništa slično. I dosta mi dođe onako zanimljivo posle nekih igrica kao što je GTA i tako dalje. Pošto one imaju onako... neverovatnu grafiku. Make my day, assholes. Okej, dobro. Ako me neko pipne još jednom, ja mislim da ću bude mrtav. Čekaj, imam 20 metaka. Okej, treba mi pomoć. Pomoć mi treba.
Dajte mi pomoć, brate, ne treba mi municija, okej, treba mi municija. Ali, brate, treba mi pomoć, čekaj. Okej, super, pao sam tačno, ljudi moji, gdje sam trebao? Čekaj, idemo dole. Okej. Još municije, tamam, brate, imamo 13 metaka, što je mnogo, mnogo malo. E, čekaj, brate, šta mi ovo govori? Treba da idem vamo. Izgleda da smo već bili vamo, brate. Okej, ovo mi deluje, brate, nekako totalno ludo. Čekaj, brate, treba da idemo napred, a ne nazad. Idemo vamo. Brate, ajmo polako, ne smemo da skočimo, brate, direkt na onu glupavu stvar. Čekaj, čekaj, čekaj. Idemo sa druge strane. Okej. Padaj dole, padaj dole. Kucad. Okej, nemamo karticu. Okej, dobro. Uzeli smo karticu. Jel to to što se tiče ovog levela, brate? Nije bio lak. Ali ja mislim da smo ga završili. Ne, nismo ga završili. Imamo još. Okej. Idemo da upucamo još ovih robota. Prokleti roboti, šta nam rade, bre? Celu epizodu neki roboti pucaju nas. Pukni tamo, bre. Čekaj, šta li ima gore, brate? Gore bi trebali da odemo, zato što je... Tu kartica. E, sad mi fali metaka, brate. I šta ćemo sad? Pa kako si uspio da padneš dole? Ajde, skači, bre. Skači, mišu. Okej. Idemo desno. Ali ovo će biti veliki problem. Gledaj ovo. Odi vamo, odi vamo. Sad čekaj samo da uzmem pomoć gore. Sad ću ja napadnem ispred njega, tačno, a? Tako, brate. Karticu imamo. Pa stani, bre, pa kad će da bude gotovo ovaj level? Nikad, brate. Okej, imamo još 3 metka. Sad moramo pištolj da koristimo. Inače, pištolj, brate, imamo beskonačno onako. Okej, kad uništimo ovu zelenu stvar, izgleda da nestaje ovo. Imamo 25 metaka, što će biti sasvim dovoljno da ubijemo ovog žutog tipa ovde. Ej, jao, gledaj, brate, nisam kliknuo ovo. Okej, dobro. Ovde smo pokupili i još nekih metkića. I sad možemo ovo da uradimo. Okej. Idemo napred, ajmo sad kad sam ljut, nek dođe ako smeju. Okej, dobro. Fali mi malo energije. Okej, stani, karticu nismo pokupili. Pa kako, bre? Uvek tu karticu ne ide. Evo je, brate. Ko je luđi, ko je jači? Pa ja! Okej, pokupili smo to. I ja mislim, ljudi moji, da je ovo kraj četvrtog levela, konačno. Ljudi moji, igrica je tamo vamo, onako zanimljiva je na početku. Ako je radnja dalja ovakva, znači non stop da idemo da pucamo, to će biti dosadno. Ali drago mi je da sam probao nešto totalno drugačije na svom kanalu. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali, vidimo se vrlo uskoro.